za Vladimira Savića i Đorđa Janjića, večerašnja TV Slagalica predstavlja prvi četvrtfinalni susret. Ako ste bili sa nama u dosadašnjem toku ovog ciklusa, obojicu ste upoznali kao izuzetne takmičare i naravno da su s razlogom u ovom delu našeg kviza. Dobroveče, Vladimire, još jednom. Evo, srećemo se treći put. Odlično je bilo do sada, ali bit će napornije, moram da vas upozorim. Očekujem. Čim je više nivo takmičenja, onda je malo zahtevnije, ali to vama nije problem. Ja se nadam. Spremni? Spreman. Dobro. Evo da pozdravimo i Đorđa. Đorđe Janjić je večeras na takozvanoj crvenoj stolici. Dobroveče. Dobroveče. Dobri ste i vi, pretpostavljam. Jesam, naravno. Spremni za ono što vas očekuje. Uvek tako relaksiran, miran, što nije svojstveno za mlade ljude. Nije, ali ja jesam uglavnom tako. Takav je karakter, odlično. Dobro, tako mirno je da uđemo u prvu igru, može? Može. To je naravno naša slagalica. Gledamo slova koje bira Vladimir, a onda sastavljamo prvu što dužu reč. Izvolite. Hvala. Stop. Stop. To su slova AR. Stop. Stop. ZN. Stop. Stop. UE. Stop. Stop. MI. Stop. Stop. DA. Stop. Stop. LA. Vreme. Idemo susret ka prvim poenima, ali prvo pitamo koliko je slova u prvoj reči. Pa, za početak samo 7. Kako je kod vas, Đorđe? Nemam reč. Nemate reč, izvolite. Razumni. Razumni. To je prihvatamo, a naša nadrealizam i sadrži 11 slova. Evo sada i drugih slova, njih će odabrati Đorđe, izvolite. Stop. Stop. To su slova ET. Stop. RE. Stop. PZ. Stop. Stop. T-O. Stop. P-I. Stop. S-R. Vreme. Đorđe, jesu li ova slova bila inspirativnija? Mislim da jesu. Koliko je slova? 9. U drugoj reči je vaše? Samo 7. Izvolite. Stereotip. Stereotip? Jednina, jel? Da. A vaše? Reprize. Reprize, dobro. Prihvatamo stereotip, a naša je prosperitet i sadrži 11 slova. Evo sada igre Moj broj. Počinje Vladimir, je to tako što traži svoj broj. Izvolite. Hvala. Stop, stop, stop. To je broj 168. Vidimo ponudu. To su brojevi 7-1. Stop. Stop. 4-4. Stop. 15. I stop. 100. Vreme. Možemo da prekinemo vreme, odlično. Izvolite, Vladimire, da vas čujemo. Kako ste došli do ovog broja? 100 plus.
15 puta 4 plus 7 plus 1. Novih 10 poena pridružili ste svom rezultatu. Đorđe, koji će broj biti vaš? Stop. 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 77, dobro. Stop. A evo i drugih brojeva koje ćete koristiti. 1, 1, 1, 9. Stop. 15. Stop. 100. Vrijeme. Prekidamo. Dobro. Uvijek se obradujemo kada je zadati broj, kada počinje sa nulom. Izvolite. 100, minus 15, minus 9, plus 1. Evo i za vas novih 10 poena i kompjuter je računao različito, samo u pogledu ovog plusa u odnosu na vas. 100 plus 1, minus u zagradi 15 plus 9. Dva poena razlike na početku treće igre, a čiji smo početak odredili na ovaj način. U naslovoj knjigi je Viktora Peljevina. Daj. Daj. Evo drugog. Ima svoju tortu. Dobro. Nije. Vetar. Ne. Pripada porodici Bromelija. Četvrtog, deli 5 od 6 slova imena s drugim voćem. Šta kažete? Dalje. Dalje. Evo novog, ima svoju dinju. Dalje. Dalje. Možda sada bude jasnije, Sunđer Bob živi u njemu. Ananas. Ananas, tako je. I poslednji glasi, na engleskom je borova jabuka. Sok od ananasa za divnu damu, to je naslov knjige Viktora Peljevina. Kada je reč o četvrtom koraku, to je banana. Pineapple u bukvalnom prevodu znači borova jabuka. Dobro, to je ananas. Da vidimo šta će biti u drugom delu igre korak po korak. Počinjemo, može? U naslovu je filma Sidnija Lameta. Dalje. Isto. Evo drugog. Ima svoj kabel. Dalje. Telefon? Ne. Ponekad ima zadebljani vrh. Ne. U dečjem romanu je Šarlotina. Da. Recite. Mreža. Mreža, tako je. Tako je. I evo poslednje tri, oni glase ovako. Može biti kriminalna, ima i spoljni deo, može biti i društvena i paukova. Kultni film TV mreža ili samo mreža. Vrh mreže u tenisu, odbojci i srodnim sportovima, to se odnosi na korak 3. A spoljni deo mreže, pre svega u fudbalu, se odnosi na šesti korak. Igru skočko počinje Vladimir i to ovom kombinacijom. Hvala, skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođene simbola, jedan na dobrom mestu. Skočko, pik, skočko, pip. Treće glasi. Tref, herc, tref, herc. Isto kao i u prvoj, dakle dva pogođena, jedan na svom mestu. Tref, karo, karo, tref. Tri pogođena, ne na tačnim pozicijama. Karo, tref, tref, zvezda. Dobri simboli, a tačan raspored je? Zvezda, tref, tref, karo. Upravo tako i evo novih 10 poena pridruženih vašem rezultatu. Đorđe, koji su simboli u prvoj kombinaciji, na kojim mestima? Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen je na svom mestu. Tref i tri pika. Da vidimo treću. Tri herca, skočko.
Jedan pogođen je na svom mestu, kao i u prvoj kombinaciji. Karo, karo, skočko, karo. Odlično. To je tačna kombinacija koja vam je donela novih 15 poena. Prvi deo spojnica počinjemo zadatkom iz oblasti filma, a cilj je povezati poznate filmske negativce i filmove u kojima se oni pojavljuju. Norman Bates. Recimo Wall Street. Kaiser Soze. Dežurni krivci. Hans Landa. Schindlerova lista. Anton Čigur. Umri muški. Hannibal Lecter. Kad jaganci utihnu. Amon Get. Schindlerova lista. Gordon Gekko. Umri muški. Jack Torrance. Umri muški. Hans Gruber. Umri muški. I Freddy Krueger. Strava ulici presto. Izvolite vi, Đorđe. Norman Bates. Wall Street. Hans Landa. Wall Street. Anton Čigur. Wall Street. Gordon Gekko. Wall Street. Tu je i Jack Torrance. I Sijaven. To je to. Mi ćemo da povežemo ostalo. Norman Bates igra u filmu Psiho, odnosno to je lik iz filma Psiho. Hans Landa Prokletnici, a Anton Čigur Nema zemlje za starce. A sada je na redu sport. Da li će to biti lakše i bolje? Trebalo bi. Dobro. Evo šta je zadatak. Povezati poznate brazilske sportiste i njihove sportove. Gustavo Kirten. Tenis. Anderson Silva. MMA. Roberto Carlos. Fudbal. Rubens Barrichello. Formula 1. Žiba. Odbojka. Cesar Cielo Filho. Plivanje. Anderson Varejao. Košarka. Vanderlei de Lima. Rukomet. Slobodan Soro. Waterpolo. I Eduarda Amorim. Rukomet. Doktor, izvolite. Da nije slučajno atletik. Odlično. Svaka čast. -45, to je rezultat u ovome trenutku i sigurno neće ostati takav do kraja igre koju upravo počinjemo, a to igra ko zna zna. Kojom latinskom reču zovemo zbirku osušenih i presovanih biljaka? Vladimir, izvolite. Herbarium. Tako je. Da vidimo drugo. Ko je početkom 18. veka komponovao ciklus koncerata za violinu četirigodišnja doba? Brži Đorđe. Vivaldi. Tako je, Antonio Vivaldi. Evo trećeg. Po kojoj drugoj državi se zove garda koja štiti vatikanskog poglavara? Vladimire? Švajcarska. Tako je. Otvaramo četvrto. U kojoj evropskoj državi živi većina govornika galicijskog jezika? Vladimire? U Španiji. Odlično. Evo šta nam donosi peto pitanje. Kako se zove jedini grad u Bosni i Hercegovini koji izlazi na Jadransko more? To je grad Neum. Idemo dalje. Kako su se prezivala braća Francuzi koja su izvela prvi let pomoću balona napunjenog zagrejanim vazduhom? Mongolfije. Da vidimo novo. Koje žensko ime je naslov pesme Milana Rakića koja počinje rečima Iskopaše ti oči, lepa sliko. Simonida. Evo osmog. Kako se zvala novčana jedinica Grčke pre uvođenja evra? Kako, Vladimire? Drahma. Tako je. Očekuje nas deveto. Koja ptica predstavlja naslov filma na čijem je snimanju nastradao Brandon Lee, sin Bruce Lee-a? To je vrana. I idemo u susret poslednjem pitanju. Koje godine je održana letnja univerzijada u Beogradu? 2006. Ne, 2009. godine.
prve asocijacije od dve, Vladimire, kako počinjemo? Uvek vetri. Dobro. Poljubac? Francuska. Ne. V2. Maj. Prvi po dve. Tako je. Dalje. Idemo dalje. B3. Zadovoljstvo. Konačno utisak. Odlično, odlično, svaka čast. Konačno je utisak, pre toga smo imali rešenje kolone A knjiga i rešenje kolone G nedelja. Knjiga utisaka, utisak i osjećanje su u izvesnom smislu sinonimi. Prvi utisak i emisija utisak nedelje. Kako ste došli do ovog rešenja? Mislio sam da je osjećanje pod B i onda sam... To je bilo negde logično, jel? Da. Odlično, zaista. Uradite isto sa drugom asocijacijom. Probajte. Hajde, počnite. A2. Dizajn. Moda, pa da. Ne. A3. Crtež. Grafika. Odlično. Sad već imam tremu. Recimo da je konačno kompjuter. Nije. B3. Ton. Proba pod B. Ne. B2. Talas. Zvuk. Tako je. Grafika, zvuk. Obrada. Ma fantastično. Svaka čast, Vladimire, tako je. Rešenja preostalih kolona su drvo i zemlja. Grafička obrada, obrada zvuka, obrada drveta i obrada zemlje. Kako ste sad došli do ovog rešenja? Pa pravo vam kažem, vuklo me sve vreme, ova kartica mi je bio problem jer mi je sve vreme vuklo na kompjuter, tako da... Ali nekako u zadnjem trenutku... Zvuk je pomogao, jel? Da. Odlično, svaka čast. Večeras je pobedio Vladimir Savić i to tako što je sakupio 147 poena, dok je Đorđe Janjić osvojio 60 poena. Vladimire, čestitam, asocijacije briljantne. Krenule. Fenomenalne, zaista. Čini mi se da one prethodne dve kvalifikacione emisije nisu bile tako dobre kao večeras. Da, malo sam bio dekoncentrisan, sad je već bolje. Odlično. Pa da, lekar radi pod pritiskom, to je to. To tako ide. Ne dajte se demoralisati. Neću, naravno, razlika jeste velika, ali ne i nedostižna. Niste vi bez razloga na mestu četvrtfinaliste, tako da o tome mislite i ja se nadam da ćete smanjiti ovu razliku, a sve je moguće, zaista sve je moguće. Večeras ste pratili prvi četvrtfinalni susret Vladimira Savića i Đorđa Janjića. Bilo je odlično, kao što ste videli, a sutra će biti još bolje, jer sutrašnja emisija odredit će jednog od njih dvojice za nastavak takmičenja, odnosno za polufinala ovog ciklusa. Zato budite sa nama u 7 sati na prvom programu Radio Televizije Srbije. Svako dobro vam želim.